Teško ćete na osnovu tekstova i komentara na internetu razumeti kakva je ovo plaža. Od ekstremno negativnih do ekstremno pozitivnih, sa svim nijansama između. Pa hajde da i mi nešto kažemo na tu temu. Gradska plaža Polihrono je dugačka oko 3 km i praktično je u nastavku gradske plaže Hanioti na jugu i gradske plaže Kriopigi na severu. Širina plaže varira, pa je tako po krajevima nešto šira i do 15 metara, dok je u sredini dosta uska, pa je na pojedinim mestima svega par metara. Plažu bismo najbolje opisali kao kombinaciju krupnijeg peska i sitnog šljunka. O čistoći plaže brinu beach barovi, ali smo već sada na početku sezone vidjeli dosta opušaka u pesku, ali i drugačijeg otpada. Nemojte da mislite da kafići imaju čarobni štap za čišćenje plaže, pa ne ostavljajte otpad na iste. Inače smo pronašli kafiće gde se uz naručeno jedno piće dobije ležaljka i suncobran i u njima je i najveća gužva. Ali i one sa drugačijim uslovima rentiranja ležaljki. U sezoni je jako teško pronaći slobodnu ležaljku, pa se tada i uslovi iznajmljivanja pogoršavaju ako gledamo iz ugla nas turista. Naravno da na plaži ima i slobodnih mesta za vaše suncobrane i peškire, ali u sezoni treba poraniti i za ovo. U većem delu plaže, odmah po ulasku u vodu ili već nakon par metara, kreće krupnije kamenje, koje otežava ulazak, pa je za ovu plažu preporučljiva obuća za vodu. Nakon kamenja je morsko dno od najsitnijeg peska. Dobar deo kafića očisti ovo kamenje kako bi njihovi gosti što ugodnije proveli dan na plaži. A oni koji vole da istražuju mogu ovim šetalištem pored plaže da odu skroz levo, gde je i prirodno ulazak u vodu mnogo bolji. Po krajevima plićak traje nešto duže, dok je oko sredine plaže već nakon 5 do 6 metara dubina vode veća od visine prosečnog čoveka. Na gradskoj plaži Polihrono nema tuševa kao ni kabina za preslačenje, a toaleta ima samo u sklopu kafića. Nismo pronašli ni posebnih ulaza za osobe sa invaliditetom, ako se ne računaju ove rampe.
plaža ima svoje spasioce i to na 2 mesta. Voda je uglavnom veoma mirna i čista, a u kombinaciji sa lepim sunčanim danom očekujte i ovako lepu boju. Za vreme ove naše posete se događalo cvetanje algi, pa su se na svim plažama na Kasandri, manje ili više, pojavljivale ove žute mrlje u plićaku na površini vode, koje su pomalo kvarile utisak o vodi. Ljubitelji aktivnog odmora neće moći da pronađu opciju za iznajmljivanje rekvizita za sportove na vodi. Gradska plaža u Polihronu stvarno ima i vrhunske, ali i očajne delove. Pa zato iskoristite ovo šetalište pored plaže i pronađite svoju idealnu poziciju, jer je ona možda na samo 10 metara od vas, a mnogo može da promeni vaš ukupni utisak o letovanju. Gde se to još možete kupati kada ste u Polihronu? Odnosno, koje smo to još plaže obišli, pogledajte u nastavku.